Drugi je dan OK Festa na Tjentištu, a publika je još jednom pokazala da dobar zvuk ne poznaje granice. Na Tjentištu je naša Verice Kalaba. Verice, kakva je večeras atmosfera i ko večeras nastupa? Čujete i sami, atmosfera je zaista fantastična. Husi i Klapa, momci iz Crne Gore, upravo su na bini i oni to zaista rade fantastično. Danas smo imali priliku slušati Marčela, uživati u fantastičnoj promociji knjige Dušana Vesića Bunt dece socijalizma. Nakon Husija, upravo na ovoj bini, na main stage će se pojaviti Bučke Asidi. Nakon njih tu će biti Bajage instruktori i TPM, tako da ovo veče zaista obećava. A Marko Šelić, Marčelo, se nalazi pored mene. Danas imao nastup na maloj bini, a evo sutra knjiga. Jesmo svi što čuli? Ništa te nisam čuo, ali verujem da si rekla nešto lepo. Jesam, jako je lijepo, ono što me zanima jeste kako je na Tjentištu, evo, danas muzika, sutra knjiga. Da, ja sam na duplom zadatku. Danas je bila muzika, sutra je promocija kompletnog mog proznog uratka na jednom fenomenalnom mestu sa fenomenalnim ljudima nakon što smo godinu i po dana svi bili odvojeni od svog posla. Tako da ne može biti bolje. Mislim da smo jako željni ovoga i mi izvođači i publika takođe, a pritom atmosfera ovog mesta i istorijski kontekst ovog mesta, sve to kad sabereš, ne može da bude loše. Hvala mnogo što si večera svi ovde sa nama. Mi se sutra držimo na promociji knjige. Možda jedan poziv za sve one koji nisu stigli do sad, da nam dođu već sutra. Pa eto da, kogod nije stigao na OK Fest, neka dođe sutra. Književni deo programa je od 2, a svirke kreću već od 4, ja mislim, kao i danas, i traju dogod ljudi mogu da izdrže. Tako da nema dobrog razloga da ne budete ovde. To je sve što ću reći. Hvala mnogo. Čuli ste, dođete nam na Tjentište, još uvijek imate vremena, ovde se zaista prava magija odvija, vrijeme je fantastično, a ljudi jako srećni. Šaljemo vam veliki pozdrav sa OK Festa. Budite i vi OK. Hvala ti, Verice. Bio je to dio atmosfere sa Tjentišta.